Zdravo, svima! Dobrodošli u moj video gdje se šminkam. Ako vas ne zanima, idite gledajte neki drugi moj vlog. Uhuhuhu. Dakle, šta se dešava ovdje sada? Dešava se to da ja vama pokazujem kako izgleda kad se ja šminkam za dnevnu varijantu. Znači, kako uvek na isti način se šminkam kada izlazim napolje, a kada nemam neku emisiju ili nešto slično. Kosu ću posle da sredim. To će posle bude kao transition of on. Pa da počnemo! Znate da sam otvorila školu pevanja. Možete da odete na moj Instagram nalog i na storiju ćete naći link gdje možete da se prijavite za moju školu i onda krećemo sa časovima. Ovako. Ja ne koristim pudar kada se šminkam za svaki dan, zato što prvo taj pudar nestane u roku od 15 minuta jer ja stalno diram lice. Stalno radim ovo ili ovo ili ovo. Ali da ne bih dirala lice, ja se trudim da se uvek našminkam da ne bih dirala lice. E sad, kako počinjem da se šminkam? Počinjem da se šminkam tako što zaližem moje obrve. Uzmem sapun za obrve, sprej, ovaj set, finish sprej, kako već se zove, prsnem, malo protrljam i onda češljam obrve, češlji ka gore i na stranu. Ne češljam ih skroz ka gore, već ih samo malo na stranu češljam. Nemam ring pa moram da koristim ovo dnevno svetlo, ali izgleda da mi to baš i nije najbolja, najzahvalnija stvar. Ali što da radimo, parola snađi se. E sad, obrve će biti mokre i onda treba da budete uporni da ih začešljavate dok sapun ne krene da se suši i onda ovaj tek zapravo možete da manipulišete dlakama i da začešljate obrve na način na koji želite. Vidite, ovako volim da ovako kao da mi otvori lice. Kad god sam ovako radila obrve i kad god sam negde bila napolju, svi su me pitali, jao, jesi radila japansko iscrtavanje, jao, jesi išla da ti neko radi obrve? Kao, ne, samo sam radila obrve. Tako da, to znači, valjda, to znači da je dobro radim, otko znam. Trebalo bi da je to dobro, nek se malo prosuši. Za to vreme mi ćemo šta? Da zalepimo selotejp na glavu. Ovako. Ovo je moja gledalca. Zašto ja lepim selotip? Ja lepim selotip zato što ja ne znam da crtam eyeliner i onda se ja pomažem stvarima da bi uspjela da dobijem taj kao... I evo, inače postoji traka za ovo, ali ja sam to potrošila i nikako da odem da kupim, ali selotip radi posao skroz, tako da sve je okej. Mislim, kao, malo je neprijatno, ali okej, ništa strašno. Jel sam jednako zalepila? Nisam, ovaj mi ide malo ka dole. Naravno, lice sam pripremila, umila sam se i namazala sam kremu za zaštitu od sunca sa 50 faktorom. Ali vidite, ovo što radim trenutno uopšte nikako nije dobro za moju kožu. Ali šta da radimo? I sama sam zalepila na isto mjesto. Nema veze, dobro je. Dobro je. Malo sam potrošila olovku. Ne znam ni da li ću imati da nacrtam obrve. Nema veze, šta bude bići. Opet još malo začešljamo obrve. Pošto je sapun sada skroz maltene suv. I lakše je manipulisati obrvama. Vidite kako ja volim to da uradim. I onda popunim rupe. E sad, problem je što zaista nemam više olovke za obrve. A ne volim da kupujem ni jednu drugu osim Aurine. A Aure nema u Nemačkoj. I onda ja bukvalno ništa. Pravim se kao da i dalje ima olovke, iako je nema više. Sve dok ne odem u Srbiju.
kako vam se čini? Kako god da vam se čini. To vam je što vam. Ja prelazimo na oči. Uzimam četkicu. Koju? Gde mi je četkica? Ha! Evo. Znači četkicu koja je ovako sečena. Uzimam brown senku. Zašto uzimam brown senku, a ne crnu? Zato što sam plava, kao u svakom smislu plava, zato što sam svetla i prosto kada stavim crno, veliki je kontrast i bez full šminke, meni se ne sviđa kako to izgleda. I onda je uzmem brown senku i onda, pošto imam ove, kako se zovu, vidite ovo, onda ne mogu samo da nacrtam, nego moram da idem ispod toga da mi se ne bi krivio. Evo, recimo ovako. I nacrtam pravu liniju. Bukvalno ništa prejako. Čisto samo da mi napravi oblik ovaj špicasti. E, imam jedan problem, nije mi jasno zašto, ali kad god crtam, umori se, oči i ne dišem. Uopšte ne, nego ako držim vazduh, vratite pa pogledajte, vidjet ćete da se potpuno koncentrišem i da ne dišem. E? Valjda je dobro. Nemam pojma. Sad ćemo da vidimo kad skinemo ovaj selotip. Čekaj da stavimo gledalce. Ali sam ga zalepila kao da... Nemojte da radite ovo kod kući. Nemojte da koristite selotip. E, super je. Ekstra. Success! Na drugu stranu. Obično mi leva ispadne bolje. Lala, sam ga zalepila. Nikad ga ovako nisam. Evo i sunce je zašlo, koliko me zabolilo. Ovaj malo više ide ovako, ovaj malo više ovako. Ali nema veze. Nema veze. Podočnjaci. Malo mi nešto upalo u oko. E, ovako. Koristim tečni korektor. Postoji neki drugi korektor. I stavljam malo ovde. Zašto ništa ne vidite? Malo ovde i malo ovde. I šta još uradim? Pokrijem fleke na licu koje imam tog dana. Tačkice, što god. Šta da radiš nekad imaš tačkice? Malo ovde među očima, malo na nos, malo ovde, malo ovde, malo ovde, malo ovde. E, tako. Uzimamo suv sunđer i blendamo. Ovo može biti jako dosadno, ali imajte strpljenja. Evo ga sunce. Ono kad nemaš ring. Nisam ga ponela iz Beograda, ostavila sam ga u Beogradu jer sam znala da ću se vraćati avionom, a treba će i u Beogradu. Šta sad? E! Sad uzmem moju omiljenu, opet Aura. Ovo nije reklama, tako da Aura, brati pažnju. Jako volim tvoje proizvode. Možemo da napravimo saradnju, što god. Uzimam ovaj đavo puder u kamenu. Uzimam četkicu, ovu. I taj puder stavljam ispod očiju tamo gde sam stavila korektor. Što se kaže, setujemo korektor. E, sad ću da se vratim. Hvala što ste me sačekali. Namazala sam usta, nemam pojma čime. Nije moje, pozajmila sam. Ja sam moje potrošila. E, šta sad ide na red? Sad bi kao trebalo da ide maskara. Ajde.
Inače, mnogo češće ne nosim šminku uopšte nego što nosim, ali kada god nosim šminku, onda to izgleda upravo ovako. I naravno da sam umazala oko, ali nema veze, posle ćemo to što bićem za uši da skinemo. Evo, oko s maskarom i oko bez maskare, znači, vidna je razlika. Jedno vreme sam voljela da nosim one svilene trepavice. I ono što ti kao nakače zalepe pojedinačno jedno to na trepavicu. Međutim, ja ne podnosim to. Ja toliko mene, ajde meni to bude prelepo i ja izdržim jedno koliko nedelju dana i odmah čim prođe tih nedelju dana, čim krenu malo moje trepavice da rastu i čim krene taj lepak da mi udara u oči, ja ne mogu, ja to sve iščupam i onda sam rekla neću više da stavljam, da ne bi čupala bre svoje trepavice, čoveče. Sada idu konture, jel tako? To je to, skoro smo završili. Ajde ovako. Fenty Beauty Stick! Juuu, mora se brisne malo. Brisnut ćemo sunđerom pa ćemo dopremo sunđer. Šta radim? Malo ovako istapkam. Istapkam. Znači, znate, gde je ova rupa? E, ja malo iznad toga tapkam, da bi kao dobila taj... Šta se desilo? Pregrijala mi se kamera. Molim! Istraži kamero! Nemoj sada da se ugasiš. Ovako ovdje povučem dve linijice male, onda to izblendam. Malo ovako po čelu. E, i onda uzmem četku. Ovakvu četku. I onda izblendam to. Blend. Ovako stavim nos kad blendam nos. Blend. Gledalo izgleda dobro, ne znam kako izgleda na kameri. Ali izgleda dobro. E, onda na red ide šta? Rumenilo. Zašto volim toliko rumenilo? Nisam ga do skoro voljela uopšte. Ali sam počela da ga volim zato što sam shvatila da mom licu rumenilo je super. Zato što ga otvori, osveži i deluje mlađe. Sad ću vam pokažem kako. Ne stavljam rumenilo ovde ili ovde, već rumenilo stavljam ovako. Krenem ovako. I tako izmišljam neke pesme. Inače, kada ovo radim, slušam muziku uglavnom. Ali pošto zbog YouTube-a i prava i svega trte-mrte, ne mogu sada da vam puštam muziku. Možda sam mogla nešto da vam pevam malo. Get into it, ja... Pošto to slušam. Kad se spremam ili... Lord have mercy! Kad imam vremena i kada imam volje, ja uzmem i uradim šta? Iscrtam ovako malo pegice. Iako ih već imam malo, ali eto, čisto da dodam po koju. Ali pošto nemam više olovke za obrve s kojim tu crtam, onda ništa. Kada sve to završim, evo nisam još završila, izvinjam se. Posle rumenila stavljam za kraj highlighter! Jednu tanku liniju. Ovako, ne znam da vidite. I ovde, ovako, i ovde. Ovako, blago i onda naravno to se sve izblenda četkicom. I vidite, sve to tako nekako blago i prosto... I jednostavno. Šta sam trebala da kažem? Na usta, obično, zavisi šta obučem, ako obučem nešto što je...
tamno, onda obavezno ide svetao karmin ili bez karmina i samo stavim neki sjaj, ovako. Kad obučem nešto svetlo, onda stavim malo tamniji karmin i opet ide preko sjaj da bi se to lijepo izblendalo i da bi bilo, kako da kažem, prihvatljivo. E, idem sad da sredim kosu, vraćam se brzo da biste imali full utisak. Pošto bi predugo trajao ovaj vlog kada bih svoju kosu uvijela pred vama. Vi shvatate, meni treba pa jednu pola sata do 40 minuta. Vraćam se brzo. Tada! Evo da, to sam ja sa sređenom kosom. Sa dnevnom šminkom. Nadam se da vam se svidjelo. Šta mi se dešava? To bi bilo to. Ne znam šta da vam kažem. Stay tuned. Prijavite se za moju školu pevanja. Na mom storiju na Instagramu i ovdje. Mislim da ćete imati link gdje možete da popunite prijavu, pošaljete video i srećno, možda se družimo. Nastavite da pratite moje vlogove, like, share, subscribe i to je to. Ljubim vas!